Сіно. Але праві ледь потрібно за лето, за вручини. Зігаві се щині, як пеня на ліце сам. Odlično se zovu za ono kočiju. Oko očiju, da, baš znači, ono. Znači, idu kao... Uzela si i ti. A ja sam mislio posle da ti uradim. Da, da ne, ja sam jednog ovako da su se istrčali pa sad nešto sporili. Izgleda. Znači, ovo je drugi već iz Činije koji ide. A! Nisam trebao da ga djelati.